ništa, pa cur se nisam obratio, ona krenu tu meni nešto. Pa ne interesuje me, niti obraćam pažnju, niti me zanima, baba care. Znaš da se mi mogu iskarati. Odmah onda, onu noć je ovdje. Mogu ovako pričat s njom, zezat se, dok nisam bio ponovo u odnosu, sad neću, ni to mi ne treba. Nemaju, pa kače se tu, ali to Aleksandra joj je prenijela, zamisli. Bez veze. Aleksandra ti to radi zato što ja znam da mrzim ja te stvari. Kad se meni prijateljima radi. A možda i namjerno, zato što je Miljana pričala s tobom o onim stvarima. Evo kako si gleda u kameru. Pa nešto razumiješ, samo da... Da njoj zakupi. Na, to su ti tek... Ma glupo, ne mogu ništa napraviti, pa mogu na sat vremena me napraviti frku. I to je to. Tvarno da nešto bar radim, pa ajde da kažeš... Jeba... Papak radi ovo, radi ono, ga ne interesuje me niko. I da nijem veze s ovom i da ima... Ne zanima me niko. Još ona njoj kao potvrđuje, ova zove Palčicu. Palčica potvrđuje, kaže, vidjela sam u pogledu u ovu. Zamisli te priče, majke ti. Sad ću, kaže, doći, izbaću te iz hotela, ovo. Ma da, to su gama, gledaju samo ko će kome napravi problem. Ali naš sve iza leđa, preko nekoga, ovo ono. Tako to uvijek. Ali vidiš, Aleksandra je trebara, pošto sam ja s Aleksandrom jako dobar. I poštujem je, bez obzira na sve, trebala je mene zovim treću zola. Je li istina to? Ona je sad trebala biti u boljom odnosu sa mnom i s Miljanom. Aleksandra, mnogo te poštuje. Aleksandra, dobroveče i tebi.